jer vaka naka, a joj nikad nisam rekao. Ja sam ičin, to je moja sestra, hajde Dalka, hajde, smigral 10 puta, ubijala me, pobježivo sam i ja nju, lišt. Baš mi je žao da naka žena klikne. Nije ona, Sanele, nije ona takav karakter ovaj, baš da ona, ona ti može, ona ti može, brate, danas biti brat, danas brat, a sutra ti nov zabiju leđa. Ja znam, ali nisam se od nje nadao, Allah mog, da sam joj šta rekao ružno ikad ne bi žalio, ali eto opet halalim joj sve. A normalno, ja ne mogu da vjerujem, eto, stvarno to vjerujem, ne daj Bože nikome, ljudi u životu to, ovaj za Lucin, ovo što se skupljalo, što je Patak rekao, da ta žena može ružno reći o Patku. Pa bukvalno i ovo sad što je dobila zafaljujući Patku je, zašto je Patak se igrao s njom, Patak joj digao gledanost, Patak joj napravio priču. Pa to im je kraj. I ovo je danas dobila je zbog njega. Pa to im je kraj, kako vidi. Kako se ne boja Allaha. Pa oni kad idu protiv mene, oni naprave dobro, ali ne sebi. Nego si Burad, ali onaj gore zna da si ti ovo sve zaslužao. Pa ovo je uz Allahovu pomoć bilo sve, ali mojim sebebom. Ja, ovo je zbog tebe, ovo je zbog tebe, vjerujem, ta žena 2 godine skuplja na TikToku, ti se pojavio, upuo je u priču, je uveo i za 7 dana. Ti samo, brate moj, onaj snimak kad mi obećavamo da ćemo platiti kompletno liječenje, uđite i pogledajte, ona samo gleda ovako, a njena mati kao riče. Jer sam rekao ja u onome, šta ti plačeš? Ja nisam jajara, ja kad je, moja raza kad nije u pravu, kad nisu pravu, jebte mater. Sanele, jesi ti vidio, nije Indira, nego ona druga cura što si igrao s njom, kako se zvala? Esmeralda, ona, da. Tu drugu noć, Allahom se kunem da sam rasplako bio. Eto, ja sam osoba koja ne može dodirnuti, umre mi dajđa u familiji, ja ne pustim suzu, dajđa bolte. Da to objasnim, hvala mi ljudi. A ti sme rasplako. Ta cura je sad na redu. Ta, taj melek. Yes. Vi znate šta sam ja obećao. Ja njoj idem. Ali ako si mogla trpiti 2-3 dana, pa desi se ime nešto. Meni se desilo danas da je jedan član familije morao odmah na let za Švajc. Da. Avionom. I u mojoj familiji ima bolesni ljudi. Da, jest. Ne, brate, ja to znam, ali ne mogu vjerovati da ljudi traže samo, e ovo traže da napadnu čovjeka. Pa šta će naći? A evo čovjeka šta reće sad Dalilu, eto kakav je on obraz. Opet joj ja kaže halalim. Halalim zato što je volim ja iskreno, lahanko druga, eto. Eto. Nikad u životu, kad je bila u onoj zadruzi, ono me meni, ja to nisam ni gledao, govori familija, jesi vidio ovo, ma marš u pizdu, materno i vi i oni. Šta je, cura, treba, dobra. Nek radi šta hoće, pa ja govorim iskreno. Jes dobro. Pa nije dobro, pa za njom se prašnina diže. Ali nije jasno, ona je inteligentna da popši. Što je ona ušla tamo, Bog joj dao i bacla to. Zašto mene komentarišeš, nisam ja te, Allahami. Nije, Boga, to nije to trebalo desiti. Pa oni Boga. Mene peru. Ne mogu ljudi, ne. Ako oni ljudi misle sebe dići preko toga što će njega pokušati spustiti, a ne mogu, evo, 20.000 ljudi, čovjek uradi ovo, bolam 5.000 ljudi dođe meni u live, šta vama? Eto koliko ga ljudi voli i koliko ga ljudi poštuje. Jesse Zufka, koliko ga ljudi voli i poštuje, bolan, halo. Ja sam rekao, Allahami, Sanjela je nije što smo i što smo. Allaham sam rekao, ti si buraz ko melek, dar od Boga, kad si došao na ovaj TikTok i ovo što si počeo raditi. Reci Dalila, pišeš, Sanjela, ne vjerujem da je neko drugi. Eto. Sanjela, mojte i dalje, ljubite, brat. Ajde, volite, brate, selam svima veliki tamo. Hvala vam puno za sve. Daj tu, da vidim tu Marisu.